neko sanja o avionima, neko ne znam čemu, a neko sanja i o parča hleba, znate. Dosta ljudi ima gladnih, očigledno je to. I vidi se, kad vidite nekoga da pretura po kontejnerima, a vi imate toliko tu peciva. Pošto sve spremamo na dnevnom nivou, znači nema prebacivanja hrane za sutra dan i takve stvari, onda smo došli na ideju zašto da se baca, otpisuje ili već kako bolje da pomognemo nekom kome stvarno treba. Ne možete isplanirati, vi danas ne možete isplanirati koliko vam je potrebno, koliko ćete potrošiti, prodati ili već ne znam šta. Što bi ga bacali kad možemo nekoga učiniti srećnu ili nahraniti neko gladno dete ili gladnu porodicu. Broj ljudi dosta varira svakodnevno, tako da neki put dođu, ne znam, dva čoveka, neki put dođu nekoliko, znači imamo osjećaj kao da je ljude možda malo i sramota. Kogod je došao, znači da zatraži ili da je gladan, mi mu damo. Nekad se neko i pomoli napolju ispred radnje i ti vidiš, a ne dosađuje, a vidiš da mu je potrebno. Ako već ostaje hrana, apelujem na sve ljude koji mogu da pomognu, onima koji nemaju. Lepo je nekome dati parče hleba, činiti ga srećnim, znači pomoći nekome u nevolji, jer niko ni ne znamo šta može da nas nađe u životu.